Drago mi je da je bar netko u stanju mom starom začepiti usta, ali šta ako se pobiju? A bolje sad nego na svadbi. To mi je neugodno zbog tog glupog janjca. Šta ti ima biti Milena neugodna? Umac je zakon. Imam doručak. To ti možeš vjerovat da će tebi moj tata biti punac? Jedva čeka. Pa i on jedva čeka. Ajde, dođi, imam jedno iznenađenje za te. Vodiš me u kolibu? Milena, iznenađenje. Znači, nije koliba. Ona doma koliba. Iznenađenje, daj dođi.